Dušan Rašković iz Smedereva, 19 godina, tata pored mene. Dobrodošli. Hvala. Studira fakultet učiteljski. 10 mlađa peva, jel? Dino Merlin. Dino Merlin, da. Prva pesma. Vežba sano. Da, da. Vidi ovu zvijezdu, vidi ove ostvarene želje. Fantaziju. Sad kad prošlo je ono najgore, zašto mi sad priređuješ to? Tvoje godine traže, ne žuri bre, nešto lažno i umirujuće. Šta sad? Ostavi me danas. Bravo, dečko. Ostavi me juče. Ostavi me moja bilo, bilo kad. Ostavi me sutra ili nekog novog jutra. Ako se krene sad na... Ma mnogo tanko. Evo da, kako. Ima od njega štof. Zatečeno deluje nekako žiri. Raspravljaju... Šta znam? Da. Sada ima više onih panika koji su bili u prvom krugu, ali nema ni glasova. Nažalost. E sad nešto što su 80. godine bile. Oliver Mandić. Naše vreme. Neko naše vreme, bravo. Ljulje mi je nežno. Veliki hit bio. Ja sam tu i nisam neko čudo. Ti si tu i bilo bi nam ludo. A ljubav je naša vrela i ne zna šta je led. Mi kladimo letom čela i jedemo samo med. Jer umoran tobom sad stoji i dok ti blistaš. Ja se bojim, bojim, ljuljaj me nežno, ljuljaj me fino, polako, ljuljaj me nežno. Ti znaš šta je bolje tako, ljuljaj me nežno, ljuljaj me fino, polako. Draganu se ovo sviđa. On voli... Šta kažete? Najstariji. Najstariji, da. On voli to ljuljenje, nežno. A ljubav je naša... Njemu lepo, da. Njemu najlepo. Ja stojim i dok ti pristaš. Ja se bojim, bojim, ljuljaj me nežno. Ljuljaj me fino, polako. Ljuljaj me nežno, ma ljuljaj me fino, polako. Ljuljaj me nežno, ti znaš šta je bolje tako. Pam pam, dva glasa, tri. Ljulja. Šansa za Baroš. Pa evo, došao si do broja tri.
I sad, pa, nekako. Pa nekako, tako je, da, baš je bilo nategnuto, ali došao si. Dakle, Dušan Rašković, samo 19 godina, Smederevo, Ana je tvoj mentor i evo. Dobro večer svima. Da. Gde je glas? Tu negde. Velika razlika. Dobro. Velika razlika. Dušane, koliko ja znam nešto o tebi, ne ti se baviš već, molim žiri da bude skoncentrisan, pogotovo Mara i Ceca, koje pričaju, raspravljaju i sad tu... Vrlo je interesantna njihova tema, moram ti reći. Da. Evo neka prenesu, pa neka se postavi. Dobro. Jel os? Dobro. Da. Evo, ja ću se ubaciti njihov razgovor. I ja ću u Kipar, na Kipar da idem, ako me pozove. Kole, neka njihova je vrlo zemljena. Ja ću ko da ide. Ne, pričamo isključivo o kandidatima, ne pričamo o Kipar. Ajde, laži, pričamo isključivo Dušan Rašković. Čuo sam, Dušane, da se 10 godina baviš amaterski glumom. Da, u pozorištu. U lokalnom pozorištu u Mangradu. Da li bi mogao sada nešto ovako da nam malo odglumiš, odrecitoš ili kažeš deo nekog komada gde igraš? Ili ako treba nas dvoje zajedno možda nešto da odglumimo? Pa ne, ja bih pre sa Sanjom, ali... ali ne, sa Sanjom da. Glumi... Ali kad budemo uvežbani. Kad budemo da, uvežbani. Da. Sa Sanjom isključivo glumi Bosanac, to je, mislim... mi ne glumimo, mi dobar to glumac. Sve na, da. Iz prve. Ajde nešto nam odglumiš, slobodno, izvoli. Ja ostavim. Ne znam šta bih sad... Pa nešto. Neki monolog. Nešto. Ili recitacija. Monolog. Recitacija ili monolog? Šta ti prvo pada na pamet? Dobro. Pa trenutno mi ništa ne pada na pamet. Tako da ja bih da to... Mislim, ostavimo. Ajde, razmisli ti dok oni pričaju. Ajde, ti malo razmisli dok oni pričaju. Može. Nešto iz Crvenkape. A ne, ali to bi bila fora, veruj mi. To je velika stvar i za tebe da nešto glumiš ovde. On bi da ostavi rezervu za sledeći krug. Ja bih da, ne bih sad. Vidiš, a zašto ne? Da ti kažem jednu stvar, vidi, Dušane, ja nisam glumac, ali vidiš da godinama glumim ludaka i to uvek tako, pa šta šta fantastično. Ja, dobro, evo da čujemo šta kaže Viki, ona ti nije dala glas. Da ti kažem, Sale, jako uspešno glumiš to što glumiš i ovaj, pozavideo bi ti i najbolji glumac, ovaj, Oskar, Oskara za tvoju glumu, dobro. Prvi put sam glumio u filmu Nema problema, 84. godine. A, dobar si bio, sećate tamo, gledali smo te. Sećate se to filma Nema problema. I kad sam trebao nešto da kažem, usao sam se od straha. Ali isto verujte kao mi, ja sada. Ne, ali verujte mi da je tako. Kad je Mića Milošić rekao, ajde sad kaži, ja sam Saša Popović, ja nisam znao ni s kojom rukom da pokažem ono, nemam pojma. A to je tako nekad bilo, ali iskustvo i ove misle naučite. Ne, ja mislim naučite... tog ludaka što glumiš, kažem, to dobro glumiš. To ti je pa to je uvežba, da. Pa ne da, glumi on uopšte. To ti je super. Ali... dobro, Voske, 1-0 za tebe. Dobro. Ali vidi, kad se nalaziš na brodu ludaka, moraš i ti da budeš ludak. To je uvek tako bilo, mislim. I to je da. Vođa, kolo tako vođa. Je, da. Vođa, šta kažeš, Viki? Dušane, nije to bilo dobro večeras. Ti si se trudio, znači to stoji. I vidim da si stilski ovako dobro to pogodio, taj pravac, ali što se tiče pevanja, no. Ali faca je, a? Pa jeste faca. I ti si originalan. Ja, znači, zapamtila sam te iz prvog kruga kad smo te uzeli. Znači, ti si evidentno neko ko ima neku karakterističnu ovaj, pojavu i te osobine. Ali pevanje je baš tanko. Čak si pokušao i sa Sanjom da ona izađe da igra, ali je i Sanja bila energičnija, tebi ti sve započneš i staneš. Znači, nikako da dovršiš to svoje. Ti ni u prvom krugu mu nisi dala glas ni sada. Nisam. Ti nešto imaš protiv njega, ja to ne, vidim. Ne, da, tamo posla, ne. To se tačno nemam, vidi. Nemam, ali veruj mi, moraš da radiš na pevanju. Da, dobro, ili Đole. Ili da uzmeš neke časove. Šta ti je sa grlom, izvini? Sa grlom nije mi ništa sa grlom, to iskreno da kažem, ali sam se mnogo uplašio, mislim stvarno. Ja mislim da si prepušio. Nisam pušač. Ja mislim da si prepušio, ovo ti ozbiljno ne kažem. Ne puši čovek, ma, razumem šta mu ja kažem. Vidi, da ti objasnim... Dečko, ne puši bre, alo. Ne, okej. Okay. Grlo moraš da tretiraš prvo kao crkvu pred izlazak na stage u ovakvim situacijama. Ovi ne kapiraju šta pričam, nije ni važno. Ja ti govorim šta ti govorim. Ti definitivno imaš nešto. Hvala. Ja sam ti zbog toga dao glas, ali je pevanje ozbiljan problem. Ako si glumac, ovo što si pokušao kao improvizaciju da uradiš, bilo je jako nesigurno. Čekaj, bre, Maro. Znači, improvizacija... Ne. Improvizacija je nešto što mora da bude ili beskrajno izvedeno dobro od strane talentovanog čoveka ili se osmisli kao prvi kandidat što je uradio. To je autogol. Ali zato što mi izgledaš super na stage-u,
zato što mi je outfit tvoj odličan, zato što mi imaš neko ludilo, ja sam ti dao glas da vidim šta će Saša odlučiti s tobom, ali na pevanju, mili, ako prođeš, nekim slučajem, moraš mnogo da radiš. Da. Važi, hvala. Mislim, ja odmah očeva kažem da ti ideš u Baraš. To ovo, da se znam, da se razumemo. Meni si jako zanimljiv. I si smislio nešto da... Nisam, kažem, ostavit ćemo za treći krug, ako ga bude biti. Ja, dobro, samo u mene. A šta ako u Barašu ne prođeš? Nema trećeg kruga. To onda ćete ostati uskraćeni. Šta da radimo? Bravo, lepo kaže. Dobro, lepo kaže. Popović dođe na predstavu, pa neka vidi. Šta kaže Ceca? Pa ja mislim da to pevanje stvarno nije večeras bilo na nivou. Želim da te pohvalim. Ti si se potrudio zaista i to je za svaku pohvalu. Ja se sećam tebe još iz prvog kruga. Ti si imao svoj šou, mi smo imali zavesu, pa nas je produkcija opomenula da malo pogledamo taj šou i sećam se kako si došao kod Ane. Tebi zaista treba dosta rada na vokalu. I ja se nadam, ti si mlad momak, da ćeš se potruditi ako želiš ovim poslom da se baviš, ali da te hoće scena, hoćete i da izazivaš reakciju publike, izazivaš, to je činjenica, ali ako uporedimo sa prethodnim Marijinim kandidatom koji je dobio trojku, mnogo je bolje pevala, mnogo kvalitetnije pevala, samo treba biti objektivan i pošten. Maro? Pa mislim, sve je rečeno. Zaista je sve rečeno i što se tiče i pevanja, i scene, i izgleda. Jesi zanimljiv, jesi interesantan, ali ima mnogo da se radi tu. Mnogo, mnogo, mnogo dok ti oči ne ispadnu. Ja ti želim svakako sreću. Hvala. Radit ćemo. Stvarno? Mislim, ja ću nastaviti svakako da radim sad. Da li ću nastaviti sam? Saša mu je dao da. Šta kaže Boske? Čekaj, dosta si pričao, Đole. Meni bio super. Njemu su svi super. Odlično. Pojačeni mikrofon. Pa, gledaj, što se pevanja tiče, prvu pesmu te nismo čuli, a druga je bila loša. Ali, da imaš harizmu, ja sam ti... Dobro je odglumio sve. Pa, ne znam, ali imaš neku harizmu, ja sam ti dao samo za tu želju. I dao sam ti glas. Sneška, šta kaže? Sve kako su kazali, pevanje je bilo krajnje nezainteresovano, tako je zvučalo. Obzirom da ti je Saša dao prolaz u Baraž, potrudi se da malo više daš interpretativno i pomoli se Bogu, pa kako bude. Da, dobro ću, hvala. E, sad mentora da čujemo. Dušane, sve su ti dobro rekli. Što jest, jest, ja ne mogu da protivrečim njima. Stoji to da moraš mnogo da radiš, ali i stoji da si zanimljiv, da si... po mom skromnom mišljenju, jedan zanimljiv kandidat koji bi uz mnogo rada mogao mnogo toga da napravi ovde u... Da. Vidi, druže, ja ti ne dam glas. Hvala lepo. Nego ti dva puta dajem glas. E, hvala najlepše. Pa vidi ga, bre, kakve specijale. A to što nisi teo ništa da odgloviš, to je šteta za tebe, veli. I ja to mislim. Ajde, ajde, još imaš fore. Ali ne znam trenutno šta bih, stvarno. Ja, pre, Dušane, mlad je, ne vedi, ne ume se staviti. Nemoj da ga mučite, te ne ga dobro pozadnije. Onda, ajde, u Baraž ideš, čao. Hvala puno, prijetno. Da, Baraž je tu. Dakle, možda ćete pitati ponovo ovo pitanje u Baražu, a imaš onda vremena, spremi se. U ovom poslu morate da reagujete u trenutku. Takva su neka mala, nepisana pravila. A mi nastavljamo sa muzikom.